Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Da, jedan od videa kojom se najviše radujemo posljednjih ne znam koliko, nešto što je bilo onako prilično, čini mi se, dobro čuvana tajna i što je naišlo na vaše fantastične reakcije i nadam se da će ih tek biti, ja duboko verujem da hoće jer ovo ne bih ni radila da nije tako. O čemu se radi? Neki od vas kada su vidjeli logo pre jedno 7-8 mjeseci, shvatili su da se nešto sprema, neki su pretpostavili da jeste nešto što će nositi moje ime, a uveliko se u tom momentu spremalo ovo. Ana to Cats Beauty jesu četkice za šminkanje, krećemo sa ove dve. Ovo video će potrajati, ja ću pokušati da vam dam odgovor na sva moguća pitanja, prosto da vam sve bude što je preciznije moguće i jasno. Hajde da se vratimo na početak. Ova priča je počela u junu prošle godine. Bilo mi je baš simpatično, devojke koje su bile na promociji su šerovale neke stvari na Instagram, pa je nekoliko njih podelilo baš taj moj početak. Znam da je to bio jun prošle godine, zato što smo Laki i ja tada prvi put otišli u Splendid. Između ostalog i to me na neki način vezuje za taj hotel, da ga jako volim jer se tu konačno negde... Nije se tada možda rodila ideja, ali tada izašla iz mojih usta i postala vrlo realno ostvariva, odnosno ja sam bila sigurna da će se to desiti. Laki je ustao pre mene, otišao je na doručak i na kafu, ja sam si išla u lobby hotela, sela i rekla, ok Laki, ja mislim da je vreme za nešto moje i ja želim da to budu četkice za šminkanje. Dakle, jun 2017. jeste moment kada sam ja odlučila da je to nešto što ja želim da radim i nekako sam imala ideju šta želim, kako želim da to izgleda, ali nisam znala dakle da počnem. Bila sam sigurna da ne želim da to bude iz Kine, ne zato što je to mnogo lošije kvalitete od svega drugog, već sam želela da to bude nešto evropske proizvodnje, prosto sam smatrala da bi Nemci možda u nekom smislu bili idealni, zato što su za biznis, kako se sa njima dogovorite, tako bude, i prosto ja jesam neko ko veruje u kvalitet nemačkih proizvoda. E, onda sam krenula polako da tražim, da naručujem uzorke, ne znam koliko miliona uzoraka svega i svačega sam naručila, međutim u svemu je postojalo nešto zašto to meni nije odgovaralo. Ja sam, kažem, imala ideju kako želim da te četkice izgledaju, ali nisam uspevala to da pronađem. E, onda sam negde, prošle godine u ovo vreme, pričala sa Milicom Bambi i rekla sam joj za svoj plan i da prosto, eto, idem po internetu, tražim, naručujem te uzorke i pokušavam prosto da nađem firmu koja bi mogla da uradi ono što sam ja zamislila. Meni prvenstvo je bila ideja da naručim uzorke, da vidim kvalitet izrade, a onda bismo mi lako, jel, menjali ono što je meni bilo potrebno. Tada mi je Milica dala predlog za dve kompanije iz Nemačke, od kojih je jedna bila Da Vinci. Ukoliko se bavite slikanjem ili ste imali nekada iskustva, onda se možda sećate, barem u vreme dok sam ja išla u srednju školu i dok sam studirala, ja sam završila modni dizajn i mi smo mnogo slikali. I u to vreme je bilo, ako imaš Da Vincijeve četke za slikanje, ti si pobedio, kao to su stvarno fenomenalne četke. Jesu nešto skuplje, ali prosto su četkice u koje kad uložiš novac, znaš da ih možeš imati do kraja života, ako budeš pažljiv prema njima. E, kada je to meni Milica rekla, ja sam rekla, dobro Milice, da li si poludela, oni prave četkice za slikanje, kakva šminka. I ona kaže, ne Ana, Da Vinci imaju svoje četkice za šminkanje. I tako sam ja stupila u kontakt sa njima, poručila uzorke, odnosno dobila sve informacije koje su mi u startu delovali zanimljivo, poručila te uzorke. E sad, možda se sećate da smo u martu bili u Düsseldorfu na sajmu kozmetike, tada sam vam natuknula da smo imali neku pointu tog dolaska, mi smo u stvari bili na zvaničnom onom definitivnom sastanku sa njima da se stvar dogovori, jel da se sve isplanira, i tada smo odlučili da planiramo kraj septembra, početak oktobra da bude početak prodaje. Presrećna sam što smo to uspeli da izvedemo. Izvinite ako primećujete da sam prilično uzbuđena, tada kada sam na promociji devojkama pokušala da govorim, u jednom momentu sam skoro počela da plačem, jer kad nešto toliko dugo želite, radite, trudite se, ulažete u to, a ne smete gotovo nikome da kažete za to, onda kada dođe trenutak da smeš da kažeš, ti dalje imaš taj osjećaj grča. Kao, da li u stvari smijem da kažem, tako da sam presrećna, kažem, što smo uspeli da ispunimo sve što smo planirali. E, sada prelazimo na same četkice. Ja od prvog momenta nisam bila sigurna u to koji broj četkica želim, ono što sam bila sigurna jeste da ne želim nikakve setove. Setovi se mogu desiti u perspektivi, u nekakvim limitiranim kolekcijama, novogodišnjim, tako nešto, ali generalno ja volim da kupujem četkice pojedinačno, ja ne volim da kupujem setove, zato što obično ako set ima 10 četkica, meni barem 3 ne trebaju, znači nisam uštedela novac.
jer kao ne treba mi ceo set. Verujem da su sve to i sjajne stvari za početnike u šminkanju i obično su jeftinija varijanta. Dakle, ako vam treba mnogo četkica odjednom, onda je možda set bolja opcija. Meni je bila ideja da idem na jednu po jednu i htjela sam da nađem četkici za kojih ću moći da stanem u pola dana, u pola noći da vam kažem da, ona radi sve što sam vam rekla da radi i sigurna sam da to radi. Na kraju sam ja s tim svojim isprobavanjima, testiranjima, ja sam ovim četkicama, ljudi, dušu izvadila, dušu. Nedavno je bio jedan moj video gdje sam isprobavala da li bila huda, ne mogu da se setim, bio mi strašno simpatičan komentar, jedna devojka napisala da sam ja njoj jako simpatična, koliko sam nespretna kada šminkam oči. Ja već neko vrijeme imam ozbiljan problem sa šminkanjem očiju, zato što... Samo moment. Zato što sam svaki put kad uzmem četkicu u ruku vodila računa da se ne vidi sa ove strane, već da se vidi sa druge. Tako da sam na svako hvatanje četkice ja prvo pogledam šta radim, pa onda stavim ovako pa vodim sve vreme računa da slučajno ne okrenem. Zaista sam pokušala da im uradim sve što sam mogla i tek kada sam bila apsolutno sigurna da su savršene, tada sam odlučila to je to, one stižu i radimo. Kada je sama proizvodnja u pitanju, ove četkice su ručni rad, šta to znači? Šta bi trebalo da bude prednost? Pre svega to što je neko ručno spajao svaku dlaku jednu sa drugom i stavljao taj lepak, samim tim je mnogo manje verovatnoće da će ferula otpasti ili da će se rasklimati. Također, meni od dana kada ih koristim, a kažem to je aktivno od marta ove godine, ni jedna jedina dlačica nije ispala, ni sa jedne. Od ovih četkica pokušala sam da ih perem vrlo krvnički, zato što ne mislim da svi će prati četkice onako kako ja to radim. Ono što je moj savjet kod korištenja ovih četkica, kao i svih drugih, jeste da ipak budete nežni prema njima, naravno ćete ih malo pritisnuti da biste izbacili boju iz njih, ali posebno kada su u pitanju četkice od prirodne dlake, neophodno je da posle pranja stavite masku za kosu ili regenerator, bukvalno što koristite za svoju kosu, možete staviti na četkice od prirodne dlake, to će nju dodatno omekšati. A prosto kapak jeste osjetljiv deo, tako da želimo da četkica bude najmekša moguća. Ono što je meni također predivno kod njih, ja sam uvek volela crnu dršku, belu dlaku, to mi je uvek nekako bilo potpuno predivno i namerno sam uzela dršku koja je prilično dugačka i vrlo podsjeća na četkicu za šminkanje, ne da za slikanje, to vraćamo na onu priču, na to moje sjećanje da je Da Vinci najbolja četkica za slikanje na svetu. Što se dlake tiče, važna stvar za mene je bila i to što se ona zaista potpuno opere i vrate se u belo. Vidjet ćete kada uzmete samu četkicu, prosto jeste prirodna dlaka, u pitanju je dlaka ponija, neće biti sve dlake apsolutno idealno bele, neke će malo ući na sivkasto i slično. Ali posle svake upotrebe, kada ih operete, vratit će se apsolutno u stanje u kom ste ih kupili. Što se samog izgleda četkica tiče, ja ću vam ostaviti dole link ka sajtu, on će biti aktivan od sutra ujutru u 8 sati kada će moći da počne prodaja, tako da ćete tu vidjeti same dimenzije ako vas zanimaju. Što se tiče toga od čega je napravljena, drvo je drška, ovo je drvo breze, mesingana je ferula i dlake su dlaka ponija. Sam logo nije, ne znam kako da vam dočaram, nije ni potpuno utisnut, niti ona površinska štampa. Ja sam nekada davno negde pročitala savjet da ovakve stvari treba preći providnim lakom za nokte da budete sigurni da će vam ostati logo, međutim na mojima se nije skinuo. Aktivno ih koristim, tako da se nadam da će vam potrebati i da nema potrebe za lakom za nokte. E sad, stvar koja možda će neki od vas odbiti ili vas zbunjuje, zašto prirodna dlaka? Ja jesam razmišljala o opciji veštačke dlake, one su sintetičke, zato što mi je jasno da negde ceo svet ide u tom smeru, ali sam shvatila da ja želim prema vama da budem vrlo otvorena i iskrena i da zaista vam ponudim ono što ja koristim. Ja volim prirodnu dlaku za četkice za oči. Za ono što je tečno, dakle puder i slične stvari, tu mi je sintetička dlaka definitivno najbolja, međutim, za šminkanje očiju ja koristim prirodnu dlaku i kažem, smatrala sam da nije u redu sa moje strane da idem pred vas sa nečim što nije moj prvi izbor. Ja želim da vi ove četkice probate i da ih volite do kraja života. Milion puta sam rekla, ja verujem da je dobra četkica ulaganje koje je dugogodišnje i uvek nekako ću izabrati da, ako moram da izaberem između dve stvari, izabrat ću da uložim u kvalitetnu četkicu i to je razlog zašto sam za vas htjela napravim najbolje što ja mogu da pronađem na svijetu. Hajde da sada posvetimo nekoliko trenutaka jednoj i drugoj četkici. Dakle, dve četkice za oči, jedna je za blendanje, druga je za nanošenje senke. Ova za blendanje je nešto što, recimo to je bio komentar Milene iz Šotova na promociji, jako mi se dopalo posebno što je to ona jer ona nije šminker, ona je prosto krajnji korisnik, kao i ja u krajnjoj liniji. Njena prva reakcija kada je probala ovu četkicu je bila, bože Ana, ovo je nevjerovatno koliko je ona precizna.
Meni je to negde bio cilj. Ja sam pokušala da ne posmatram situaciju samo kroz svoje oči, koje su realno krupne i krupnije od većine drugih, već sam pokušala da zamislim ovu četkicu da radi na još nekom obliku oka. Zaista je vrlo precizna, tamo gde nanesete boju, tu će ostati. Kada blendate, komentar još jedne devojke je bio ovo blenda samo, zaista jako lepo razblendava boju i jako je mala verovatnoća da će vam pobeći, prosto da će boja završiti do ovde, ako ste je planirali do ovde. Naravno, što dalje držite četkicu od ferule, to je nekako blaži pokret, više mora da se blenda, ali manje verovatnoće da ćete zeznuti. Jedna od prvih grešaka koje sam ja radila i dugo mi je trebalo da se odviknem je bilo da sam držala četkicu ovde. Prejaki je stisak, potrudite se barem da držite malo niže, ne ovu, nego bilo koju drugu. Dobro, ova četkica nije, iako je četkica za blend, nije potpuno okrugla, ja sam je malo spljoštila, htela sam da bude malo pljosnatija, prosto imajući u vidu da možda neko od vas ne želi dve četkice, dovoljno mu je samo jedna, odnosno želi da jedno može sve da završi. Ja verujem da sa ovom četkicom možete da završite sve ukoliko baš želite. Sigurno je da će posao biti lakši sa ovom drugom, ali mislim da i ovo može posao da odradi. U kom smislu? Dovoljno je pufnasta da je sjajna za blend. Sa druge strane, dovoljno je ravna da možete sa njom da nanosite senku na ceo kapak. Recimo, videla sam na storiju Bambi je uzela i ona je bukvalno prešla i ceo kapak i ceo pregib, dakle, bukvalno kao bazu napravila kompletnu sa ovom četkicom. Tako da mislim da je vrlo, vrlo korisna u životu. E sad, druga četkica, četkica za kojom sam ja patila godinama. Ako me pratite, Bog zna od kada, tada sam pričala o tome da stalno kuburim sa tim da nađem savršenu dužinu četkice za šminkanje, odnosno za nanošenje senke. Ukoliko je mnogo kraća od ove, onda je to već četkica koja je za donji kapak, dakle vrlo precizna i vrlo onako ciljana nanosi boju. Vrlo često sam nailazila na četkice koje su za moj ukus imale predugačke dlačice. Te dugačke dlačice automatski su značile da se nekako previše pomera levo i desno, samim tim kada nanosite na kapak dođete u situaciju da morate ovako da pritisnete da bi to uhvatilo boju. Ova četkica ima santimetar sa santimetar na svojim najširim delovima i zaista možete s njom da uđete gde hoćete. Same ivice su blago oborene, tako da su i one pogodne vrlo za unutrašnji ugao i za donji kapak. Ja sam i sada sve nanosila njom, odnosno sve što imam na očima je rađeno sa ove dve četkice. Naravno, ne kažem da vam nikad više u životu neće trebati još neke četkice, ali da sa ove dve možete da postignete 99% stvari koje zamislite na očima, apsolutno sam sigurna. Još jedna stvar, dakle, četkice od prirodne dlake su najbolje za mat i eventualno satinske proizvode. Kada su senke koje su sjajne u pitanju, ja tu više čak ni ne delim na to da li prirodna dlaka ili sintetička, meni se sjajne senke najbolje nanose prstom. I koliko god dobro da to bude četkicom, uvijek se prstom pokaže bolje. Ukoliko ikada budem pronašla sintetičku dlaku za koju mogu da kažem da, ovo nanosi bolje od prsta, to će postati još jedan sastavni deo Anatokids Beauty. Što se prodaje tiče, ona će, kao što rekao, biti na mom sajtu anatokidsbeauty.rs. Nadam se da će vam se svideti sajt, Laki ga je pravio, jel? Potrudili smo se da bude nekako najminimalističkiji mogući, u smislu da vama bude jednostavan, da opet tim fotografijama napravimo da nekako bude i zanimljiv. E sad, ono što znam da će neki od vas naljutiti jeste dostava za inostranstvo. Cena za Srbiju po četkici će biti 2500 dinara sa uključenom poštarinom. Nažalost, mi još uvijek nemamo opciju za slanje za inostranstvo, odnosno imamo li jako skupa. Kurirska služba traži, mislim, 20 eura za dostavu u regionu. Znam da je zaista skupa igra, dakle može ukoliko se skupi 5, 6, 10 drugarica pa poruče sve zajedno pa kao podele tu dostavu. Sa druge strane, ja bih i u tom slučaju morala od vas da uzmem novac unapred, dakle vi biste morali meni novac da uplatite pa tek onda kurirska služba da vam donese, zato što kurirska služba iz Srbije nema pravo da uzima devize tamo negde. Dakle, ona može da vam donese paket, ali ne smije od vas da naplati novac. Tako da je to sve prilično zamršeno. Ja radim na tome aktivno, tražim način, tražim sistem, ne mogu vam slati klasičnom poštom zato što u tom slučaju nemamo osiguranje za paket i prosto mogao bi negde da se izgubi, da mu se nešto dogodi i da mu nikad ne nađemo trag. Tako da nisam vas zaboravila, hoću to da uredim, zaista želim, ali vas molim za razumevanje. Ukoliko je nekome hitno, želi nekako, javite se na mail, napisat ću vam dole link da probamo da nađemo neki način, ali kažem, radimo na tome, čim bude bit ćete obavešteni, do tada je isporuka samo za Srbiju i moj savjet vam je ako imate ikakvu opciju da vam poruči neko iz Srbije pa da vam donese ili pošalje gde god da ste vi.
Za ono što poručite u ponedeljak, dostava će, odnosno mi ćemo to poslati u utorak, dostava će vama biti u sredu ili u četvrtak, u zavisnosti od gužve u kurirskoj službi. Ako radite, moj savjet vam je da poručujete na mesto gde radite, zato što oni donose, čini mi se, od 8 do 6, dakle u tom nekom periodu, ali najčešće je to negde između 10 i 12, barem je tako moje iskustvo. Ili ako je neko ostaje kući, to je isto u redu, imajte u vidu da će kurirska služba pokušati dva puta da vam dostavi paket, ako vas ne budu našli, nažalost, on se meni vraća. I znam da će mnogima biti važno da plaćanje je pouzećem, nikakve parice unapred, kada uzmete svoj paketić u ruke, važno je da proverite da li je ceo zapakovan kako treba, ukoliko je ona koverta zapakovana kako treba, onda znamo da je sve u redu. Jedna stvar koja je moguća će se dogoditi u ponedeljak, budući znam da se to dešavalo ranije sa mojim blogom, kada objavim blog post koji nisam objavila jednu godinu i po dana, ali onomad se dešavalo, da ako mnogo ljudi odjednom uđe na sajt, da sajt padne. Ukoliko se to ne daj Bože dogodi, da ne možete da uđete na sajt, ponovo mail koji je dole, možete slobodno na njega poslati, dakle, svoje podatke za slanje koje inače se daje u kurirskoj službi, dakle, adresa, ime i prezime, adresa, telefon i da li mi još nešto treba, ne treba, ime, prezime, adresa i telefon i koje četkice želite, da li jednu, da li drugu ili obe, dakle, cena je 2.500 po komadu, na sajtu imate opciju da ih kupite pojedinačno ili da ih kupite zajedno, cena je ista, samo smo to uradili da vama olakšamo, da ne morate dva puta da klikćete na one korpice. Tako da ja se nadam da to neće biti, ali eto, za ne daj Bože da predupredimo. E sad, nešto što su planovi za budućnost, to je stvar o kojoj sam toliko mozgala i toliko razmišljala šta da vam kažem i kako da vam predstavim. Da, zaista želim da budem vrlo otvorena sa vama i želim da vi budete takvi prema meni. Želim da svako od vas ko bude probao ove četkice da mi javi kako mu se čine, ne mora ništa biti javno, online, ne tražim u tom smislu podršku, već samo u smislu da mi pošaljete, da mi kažete šta vam se pokazalo dobro, šta se eventualno nije pokazalo dobro. Ja još nisam našla jer da jesam ne bismo bili tu. Bih volela da ovo raste i da se širi i da ubacujemo nove proizvode. Dakle, nikakva priča kao limited edition, sad i nikad više. Jasno vam je da je ovo prosto bio onako veliki poduhvat za mene. Ja sam sada poručila neke količine koje nadam se da imaju smisla. Ukoliko se vama ovo dopadne, ukoliko se, daj Bože, u ponedeljak i utorak to rasproda, ja istog trenutka naručujem nove količine i nadam se da će tu biti za nekoliko nedelja. Tako da, prosto pokušavam da uđem polako, ali sigurno, i kada sam kretala, razmišljala sam, Ana, da li su malo dve četkice, a onda sam rekla, čekaj, nisu malo, mogla da bude i samo jedna i da kažeš da je ta jedna najbolja na svetu. Ako se ove dve vama budu dopale i ako budete zadovoljni u kom smeru ja idem, ja ću onda vrlo lako moći da širim priču i da vam dodajem nove četkice koje smatram zaista da su sjajne. E da, jedna stvar kako se greške podvuku, jel? Kako se desi. Imajte u vidu, molim vas, da radimo ovo prvi put, da su greške moguće, ja sam jednu našla. Dakle, na svakoj, iza svake četkice se nalazi ovaj insert, gde sa prednje strane piše koja je četkica u pitanju, a pozadnje pišu neke stvari koje sam ja smatrala da su važne za vas. Sve ovo stoji i na sajtu, ali prosto ja sam želela da to bude pored četkice u ovom, jer mi nekako ovako tužna i sama. Kada sam prebacivala podatke pre 2 ili 3 dana na sajt ove informacije, shvatila sam da nam se podvukla jedna greška, koju niko od nas četvoro koji smo kontrolisali tekstove nije primetio, piše bismo dve reči. Ali su biste, i to baš na ovoj čini mi se blending, samo ja sam malo ćora ćoravi, evo ga jeste, u načinu korišćenja stoji kako bi ste. Nažalost, imali smo neke zezalice u smislu kad se konvertuje ovaj tekst, da su se neka slova pokazivala pogrešno i mi smo se svi fokusirali na sam izgled. Niko se, nažalost, nije fokusirao na to da to proveri. Tako da nismo nepismeni. Podvukla nam se greščica, šta da se radi. Ako primetite još neku grešku, jer je moguća, naravno, ja vas molim da mi javite, jer i to spada pod podršku vašu prema meni. Ono što je možda trebalo da vam kažem na samom početku, mama izvini, jeste da sam ja u ceo ovaj projekat ušla zajedno sa mojom mamom, dakle kad kažem ja, mislim na Lakije i mene, smo mi jedna kuća i mi mnogo stvari radimo zajedno, ali je moja mama preuzela deo posla, prosto smo podelili nekako obaveze, ni ja nisam oktopod, da njoj je bilo potrebno nešto novo čime će se baviti u životu i meni je jako, jako drago i neizmjerno sam zahvalna na tome što sam mogla i svoje majci da se podržimo međusobno i da napravimo, ja se nadam, jedan divan posao i jednog dana divnu penziju za nju.
E dobro, na kraju želim da se zahvalim svima koji su mi u ovom projektu pomogli, onim ljudima koji su znali, koji su ćutali o svemu, naravno Nina moja koja je jel, to uvek za sve i za svašta, to sam između ostalog rekla na promociji kada sam otvorila Instagram Anna to Cats Beauty, posle 10 minuta me zvala onako panično, rekla Ana vidi se sajt, vidi se sajt, vidi se sajt, zato što je ona znala koji će sajt biti i ona je onako iz natiželje ušla da vidi i shvatila da smo ostavili otvoren sajt. Sreća, niko to nije video pre nje. Niko nije ukapirao jer taj još uvijek nisam stavila u opis Instagram profila. Tako da kažem, grešice se dešavaju, ali hvala svima koji mi pomažu da to ispravim. Također želim da se zahvalim Bojani, Taste of Fashion, ona je jedna od prvih ljudi koja je znala šta ja radim, šta ja spremam, ćutala je, podržala me, ona me je šminkala za one slike koje su na sajtu, njena ruka je ona ruka koja viri i nekako, evo sad se sad ježi, nekako je mnogo emotivne priče upletene u ovo što je posao. I zato sam ja poluplesala ovih dana i zato sam u nekom smislu zapostavila kanal, jako mi je krivo zbog toga i ispravit ću to pod hitno. Ali prosto ovo je nešto jako, za mene jako veliko što se nadam da će biti još veće. Ja se nadam uskoro, ne znam, u toku sljedeće nedelje, na narednih 10-15 dana da ću vam pustiti i video koji smo napravili na tom eventu, jel? Na promociji Četkica. Ja bukvalno nisam, toliko sam bila blesava da nisam se setila da zamolim sve samo da se skupi društvo da uradimo jednu sliku, da imamo zajedničku, jer sam nekako sve vreme bila kao da se nekom drugom dešava. Znate, ono je osjećaj kad izgovorite rečenicu shvatite da ste, šta ste rekli. Potpuno sam bila kao na nekom sedmom nebu, iako nisam osjećala tremu. Zaista je ne osjećam jer ja zaista u ovo verujem, ja sam zaista sigurna da su ove četkice fantastične. Ali prosto neko čudno osjećanje, kažem, valjda što konačno mogu da podelim sve to što radim i što sam naišla na predivne reakcije svih dragih ljudi koji su tamo bili, tako da, nažalost, kažem, nemam, ali srećom imala sam tri momka koji su nam pomagali taj dan, koji su to slikali, snimali i čim budem imala te materijale ja ću vam objaviti, možda čak napravim neki blog post sa fotkama, jer nešto mi je žao da propadnu, a ne bih sad da vam stavljam 180 karusela, tako da ili ću da napravim neki miks video, nešto ću uraditi, svakako negdje ćete vidjeti te stvarčice. Ja se nadam da sam odgovorila na sva vaša pitanja, ako nešto nisam rekla, pišite dole, odnosno pitajte dole u komentarima, ja ću vam u opisu videa pisati odgovore, prosto da ne bih svakome ponosno odgovarala, mogli bi se pogubiti, jel, u komentarima, tako da ono što sam eventualno važno zaboravila da kažem, pogledajte dole u opisu videa, a mi se čujemo i vidimo uskoro. Ćao!